Matursko veče 41 maturanta tehničke i 110 maturanata ekonomske škole u Staroj Pazovi upriličeno je u svečanost. Bilo je to veče pomešanih osjećanja, ali i radost zbog koraka u novo, te seta za bezbrižnim danima, ali i osvrt na proteklo školovanje. Lepo iskustvo, onako, bilo je školovanje, lepo i tako. Šta želiš da upišeš sad? Pa sada ne planiram ništa trenutno, planiram da nastavim se baviti zanatom. Bilo je interesantno. Puno druženja i tako. Dosta smo naučili. Više sam uzbuđena što je kraj i ne mogu da poverujem da je kraj. Veliki broj maturanata neće nastaviti školovanje, već će pronaći posao. Za sada još ne ništa, ali ako me bude znanje, telo, to jest ako budem teo da naučim nešto ili onda ću ići dalje. Neću upisivati ništa, odmah ću da nađem neki posao da se zaposlim. Direktori škole imali su samo reči hvale za svoje maturante. Možemo reći da je ova grupa takva da je obeležila nekoliko veoma uspešnih učenika. Oni su to pokazali nekim takmičenjima, ali ne samo kao đaci, mislim da su se izgradili kao ljudi, kao ličnosti. Bili su ovako, znači, zanimljivi, veseli, druželjubivi. Nemam da kažem ništa ružno, znači svi bili su jako simpatični. Ove školske godine zabeležen je manji broj maturanata u obe škole, obzirom da su imale jedno odeljenje manje u odnosu na prethodnu školsku godinu.